Mila, mene interesuje, vi ste tu, mene interesuje vrednost ove vodenice, sa vaše strane. Da, vodenice su nekad bile prave fabrike, postrojenja koja su obezbeđivala život ljudima. Znači svako je donosio pšenicu, vodenicu, tokom 19. veka. Inače, ova vodenica potiče još iz turskog perioda i na Gradašničkoj reci su se nalazile čak 24 vodenice. Jer tako? Tako je. Tako da je i to veliki značaj, da je ovo jedan relikt prošlosti. Nekoliko puta su menjani vlasnici, da bi na kraju eto, vlasnik postala profesorka Slađana Dimitrijević i njena majka, Baba Bisa, tako se i ona danas zove, Baba Bisina vodenica. Da. Inače, značaj vodenice je taj što se nalazi eto, u tom nekadašnjem centru Tijabare. Tako je. Tu se nekad nalazila i turska prva fabrika, inače u Pirotu, turska fabrika za izradu gajtana, za vlačenje vune, dakle za preradu vune. Upravo tu, znači, tu na Gradašničkoj reci. Aha. Ta vodenica je verovatno postojala i u to vreme. Pa da, njima i voda bila potrebna. Tako je, to je 1872. godina, to se zna iz dokumenata, znači to stoji. Znači vodenica je u tome što eto danas, na primjer, deca ne znaju šta je vodenica i u toku svog rada, znači istraživanja, radionica, istorijskih, dovodila sam i decu. Znači to je jedna izuzetna atrakcija. Profesorka Slađana je objašnjavala kako radi vodenica i deci je bilo izuzetno zanimljivo. Tako da, zbog toga je treba sačuvati. Da, znači, dobro, ali aj sad da idemo malo šire, znam vaše razmišljanje. Ako je to istorijska stvar, ajde da je malo uredimo, malo muzej, malo grad, malo svi, da ajmo da uđemo da vidite kako izgleda. Je li tu? Ulazile ona i da, da, znam. Vi znate kako? Kaže da si dovodila kolekcije iz Srbije. Tako je, dolazila su deca. Kaže da si dovodila intelektualce iz cele Srbine, Srbije, kolege. Ovo treba malo urediti, je li tako? Tako je, treba svakako. Treba urediti, treba obnoviti. Kao jedno može muzej da se malo više stara ovo? Kao nepokretno kulturno dobro. Muzej nema. Da kažem, je li imate pravo vi? Pa nema pravo. Znači, muzej brine samo o pokretnim, o predmetima. Dobro. Kulturnim dobrima. A može da da neku preporuku? Može da da preporuku. Da bude to jedno nepokretno kulturno dobro. Znači, jedno kulturno dobro od značaja, pod zaštitom države. S tim što vi možete da finansirate ovo, da sredite malo? Pa ja radim na tome. Radim godinu i po dana od kad mi Kovžija zatvorio. Ne treba ništa posebno se srediti. Možda neki projekat, nešto da vam oni dadu neko mišljenje da je ovo... Je li ovo jedina u Pirotu? Koliko znam, nije jedina u Pirotu. Svaki iole veći vodotok je imao svoje vodenice. Nema više niko. Tako da, jedne možda bila... postoje neke ruševine, ostaci, ali... Ne, ali ovo je funkcionisalo, Milo. Funkcioniše, da. To funkcioniše i sada, ali ne može bez vode nešto. Ne može bez vode. Dobro. Mila, da kaže, ona je dovodila, dolazile su dve struke. Rekle, Milo. I kolege je dovodili sere Srbije. Ja sam išla tamo na predavanje. O hlebu i o tako. Tako je, tako. Jedine vodenice, jedna je bila u Gradašnici, ali ovo je jedino grad. Dede ostario, više ne radimo. Ne, za Tijanski kraj uopšte, ne znam da li... Nema, Mila, nema ovdje Mitrovda, da više nema nijedna. Ima u Belopalanci, da dedo skoro radi, nema nijedna.